Dragi moji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno druženje u kvizu Najbrži igrač Srbije. Danas je nedelja. Nadam se da ste se naspavali, lepo odmorili i da ste spremni na izazove koji su pred nama. Pre svega, molim vas pažljivo, pročitajte pravila kviza i u skladu sa njima učestvujte u ovoj emisiji. A ja znam da ste spremni i da ste raspoloženi za igru. Uskoro ćemo videti kako izgleda prvi izazov dana. A našu parolu znate, pamet u glavu, telefone u ruke. Ja ću sada malo manje da pričam, ajmo da se igramo. Naime, prva igra izgleda ovako. Ajde da vidimo malo veću sličicu. Tražimo državu koja završava na JA. Koja država vam pada na pamet? Kažite mi sve vaše predloge. Verujte da ste dovoljno srećni da već iz prvog pokušaja pronađete tačan odgovor. Tačan odgovor je ovde. Jedva čekam da otvorimo ovu kovertu. To je država za koju svi znamo, čuli smo za nju. Možda ste i posetili, ne znam, nemojte ništa komplikovati, ta država postoji. U pitanju je suverena država koja danas postoji na mapi sveta. 4000 dinara na samom početku. Želim nekog koji je jako, jako brz i želim tačan odgovor što pre. Ima mnogo igara na planu. Želim da ovo ide jako, jako brzo da bismo se što više igrali i da biste osvojili što više novca. Želim mnogo, mnogo pobednika danas. Tražimo državu koja završava na JA. Želim nekog jako, jako brzo. Nadam se da ću otvoriti ovu kovertu čim pre. Ovde je u mojoj ruci tačan odgovor. Čekam vas. Sada mi pomozite. Verujte da ste upravo vi taj srećnik koji probija led. Moj prvi pobednik, prvi najbrži igrač Srbije ove nedelje. Budite mi brzo ovde. Želim da što pre otvorimo kovertu. Tražimo državu za koju smo svi čuli. Ona postoji na mapi sveta. Suverena država. I tražim najbržeg igrača. Prvo, 4000 dinara je nagrada. To je vaš novac, sve što je potrebno jeste da budete brzi i kažete mi sve što vam pada na pamet. Jedino pravilo jeste da naziv države završava na... A, halo, dobar dan. Dobar dan. Halo, halo. Da li ste vi to meni spustili slušalicu? Nemojte to raditi, molim vas. Kada dobijete vezu, budite mi ovde, dajte mi tačan odgovor. Ajde da otvorimo kovertu što pre. Neko drugi, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dajte mi odgovor. Na što? Tražimo državu, gospođu, koja završava na JA. Slušam vas. Jugoslavije. Ne, ta država više ne postoji. Izgleda na vašu veliku žalost. Tražimo državu, suverenu državu. Dakle, državu koja danas postoji na mapi sveta i za ovo dajemo 8000 dinara. Molim vas, nemojte mi govoriti, predlagati države koje više ne postoje na mapi sveta. Halo, dobar dan. Dobar dan. Halo, dobar dan, slušam vas. Da li ste vi tu? Ko je tu? Negotin, Austrija. Austrija, ne. Dobar pokušaj, dobra ideja. Idemo dalje, brzo. 8000 dinara. Treba mi sledeći gledalac, sledeći najbrži igrač Srbije, pobednik. Ajde da otvorimo ovu kovertu što pre da idemo na sledeću igru. Divne igre danas na planu, mnogo novca i želim mnogo pobednika. 8000 dinara za jednu državu za koju ste svi čuli. Znate o kojoj državi se radi. Nemojte mi reći Jugoslavija, nemojte mi reći bilo koju državu koja više ne postoji. Molim vas, tražimo državu koja je suverena, postoji na mapi sveta danas, sada. Primera radi, ne postoji ni Čehoslovačka više, tako da, molim vas, nemojte biti vođeni tim primerima. Dakle, tražimo državu koja postoji. Postoji na mapi sveta. Ovo je brza igra, odgovor je vrlo lak. Dajte mi svaki vaš predlog, budite brzi, najbrži. Danas je nedelja. Igre su jako, jako lake.
relaksirajuće. Možete osvojiti veliki iznos novca samo ukoliko budete brzi i ukoliko budete verovali u sebe. Tražimo državu koja postoji i završava na JA. Podsećam da morate imati preko 18 godina da biste učestvovali u ovom kvizu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Rumunija. Rumunija. Ne, bili ste na dobrom putu, dobra ideja, ali ne tražimo Rumuniju. Idemo jako brzo dalje. 8.000 dinara je nagrada za prvog najbržeg igrača, kog još uvek čekam. Halo, dobar dan. Dan. Kažite mi odgovor. Jaha, tenake, Srbija. Srbija, ne, nije to naša lepa država. Idemo dalje, neko drugi, neko brz, sa nadam se tačnim odgovorom traženim. Evo ga ovde u koverti, ajde da je otvorimo što pre. 8.000 dinara, želim mnogo pobednika danas. Jako je lako osvojiti ovaj novac, ovo je laka igra. Znate za ovu državu, garantujem. Čuli ste za ovu državu sigurno, što iz novina, što na TV-u, potražite pomoć interneta, Atlasa, potražite državu. Halo, dobar dan. Da. Slušam vas. Rusija. Rusija, ne, nije. Dobra ideja, ne tražimo Rusiju. Idemo dalje, brzo. Halo, dobar dan. Halo, halo. Halo, dajte mi odgovor. Da li ste tu? Ja vas slušam, čekam odgovor. Da li je neko ovde? Ne, nemojte spuštati slušalicu. Idemo brzo, želim mnogo pobednika. Dajte mi državu koja je završava na JA. 0901500502. To je broj telefona. Vi znate koju državu tražimo i bit ćete brzi, znam. Potreban mi je neko ko je jako brz, ko će učiniti da otvorim ovu kovertu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dajte mi odgovor. Odgovor je Italija. Ne, nije to tačan odgovor. Idemo dalje, neko drugi, neko ko zna. 8.000 dinara dobija. Halo, dobar dan. Dobar dan. Kažite mi odgovor. Slušam vas. Kenija. Šta ste rekli? Kenija. Kenija. Ne, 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 ne. Nije Kenija. Idemo dalje. Brzo. Čekam prvog najbržeg igrača i dalje. Ukoliko nije u pitanju Kenija, šta je to? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dajte mi odgovor. Bolivija. Ne, nije Bolivija. To je daleko lakše od ovih predloga koje ste mi sada davali. Tražimo državu koja postoji, koja je dobro poznata, za koju ste svi čuli, ništa komplikovano, svi znate za tu državu. Svi ste čuli za tu državu. Ajde, režija, možemo još jedno slovo da dobijemo? Hvala lepo. Ovako, pomogli su nam. Sada imamo državu koja je završavana i ja. Ko će mi sada dati tačan odgovor? Treba mi brzi igrač, najbrži ovo što vidite na ekranu, gde piše brza veza. To je to što mi treba. Brzo rešenje, brza veza, brz način da osvojite novac, da osvojite 8.000 dinara, znate za ovu državu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas. Azija. Azija, ne, to je kontinent. Tražimo državu. Pažljivo me slušajte, čitajte ovo što piše na ekranu. Nemojte biti brzopleti. Halo. Halo. Dobrodošli, dajte mi državu. Država je Brazilija. Ne. Ne, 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 idemo dalje. Još neko, brza veza. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas. Slovenija. Slovenija, nije, jako dobra ideja, idemo dalje, idemo dalje. Nešto isto tako jednostavno kao prethodni predlog. 8.000 dinara, čekam i dalje prvog najbržeg igrača, on će učiniti da otvorimo ovu kovertu. Tražimo državu, svi znamo za tu državu. 8.000 dinara, za naziv jedne države za koju smo svi čuli.
pokušajte, dajte mi svaki vaš predlog. Alo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas. Kolumbija. Kolumbija, ne. To je daleko lakše od toga što ste sad rekli. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas. Da nije Australija. Ne. Ne, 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 idemo dalje. Pažljivo me slušajte, tražimo državu koja završava na i ja. 8000 dinara, brza veza, brzi igrači. Gde su moji pobednici? Čekam prvog najbržeg igrača Srbije danas, ove nedelje. Neko treba da probije led. Halo, dobar dan. Je li za Pink? Za Pink. Indija. Indija. Ne, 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 dobra ideja, ali nije Indija. Idemo dalje. Idemo dalje. 8000 dinara. Brza veza, brzi igrači. Država koja je završava na i ja. Nemojte komplikovati. Halo, dobar dan. Da. Slušam vas. Kažite. Tražimo državu, gospođo. Imate li predlog? Pa ja sam našla bila. Ej, Albanija. Albanija? Ne, nije dobra ideja. Idemo dalje. Halo, halo. Halo, slušam vas. Ne, budite mi ovde kada dobijete vezu. Dajte mi predlog. Budimo brzi, molim vas. 8000 dinara. Samo mi budite spremni na odgovor. Halo, dobar dan. Dobrodošli. Slušam vas, dajte mi državu. Koju državu? Državu koja je završavana i ja. Makedonija, ne, ne, ne. Dobra ideja, idemo dalje. Još neko, čekam nekoga ko će mi dati tačan odgovor, ko će mi reći traženu državu. Halo, dobar dan. Halo, halo. Dobar dan. Slušam vas. Odgovor je Makedonija. Ne, mislim da smo to već čuli. Slušajte pažljivo. Tražimo državu koja je završavana i ja. Nije ništa komplikovano, verujte mi. Nema potrebe da komplikujemo. Svi smo čuli za tu državu. Eliminišite sve odgovore koje smo do sada čuli. Stoga pažljivo se nadam da ste slušali. 8000 dinara. Brza veza. 10.000 dinara, kaže režija. Hvala lepo. Da. 10.000 dinara za samo jednu traženu državu. Odgovor je ovde. Pomozite mi da otvorim ovu kovertu. Otvorit ću je samo u slučaju da mi neko da tačan odgovor. Halo. Dobar dan. Da li ste tu? Tražimo državu. Halo, halo. Javite mi se. Ne, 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 ne. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Slušam vas, gospodine. Holandija. Holandija, ne, nije, nije, nije. Idemo dalje, brzo, 10.000 dinara pred vama. Ovo je bila dobra ideja, jednako lako kao i prethodni predlog. Čuli smo Holandija, isto tako lako. Halo, dobar dan. Halo. Slušam vas. Španija. Španija, ne, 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 nije loše, ali razmislite još malo. Slušali ste netačne odgovore, sada je izbor malo manji. Čuli ste za tu državu, možda ste je posetili, ne znam, sigurno ste čuli za nju, naziv države vam je dobro poznat. Odgovor je ovde, čekam prvog najbržeg igrača, dajte mi svaki vaš predlog, svaku vašu ideju. 10.000 dinara je nagrada. Ovo nije neka zemlja nedođija tamo negde izmišljena. To je suverena država. Postoji na mapi sveta. Znate za nju, čuli ste. Halo, dobar dan. Halo. Država je Belgija. Belgija, ne, nije, nije, nije. Idemo dalje, brzo. Idemo ponovo, treba mi prvi najbrži igrač. Ajde da otvorimo ovu kovertu. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Slušam vas. Da nije država Moldavija. Moldavija, tako je, čestitam. Da vidimo, to je taj tačan odgovor. Da li je bilo teško ovo? Pa nije, evropska zemlja završava se na ija. Hvala lepo, pažljivo ste slušali, 10.000 je vaši. Idemo dalje. Drago mi je da sam imala prvog pobednika. Sada, šta vidimo ovde? Pronađite reč.
Imamo koliko? 5 slova. Imamo i 4000 dinara. To je nagrada za tačan odgovor. Pitanju je jedna reč srpskog jezika. Isto ovako brzo mi je potreban pobednik kao u prethodnoj igri. 4000 dinara, vaš novac za samo jednu jedinu reč. Koja reč je u pitanju? Malo ispomerajte ova slova, tačnije, pronađite prvo slovo i pratite liniju kojom su slova povezana. Biće vam daleko lakše, pronaći ćete traženu reč vrlo, vrlo brzo. Osvajate 4000 dinara. Za tačan odgovor čekam drugog najbržeg igrača. Završili smo sa državama. Imala sam pobednika, jako sam srećna zbog toga. Prvog najbržeg igrača sam dobila. Sada, pred nama je nova igra. Potpuno nova igra, novi princip. Potrebno je da pronađete reč. Pronađite prvo slovo, formirajte reč, kažite mi tačan odgovor i dobijete 4000 dinara. Nije teško. Danas sam najavila jako lepe igre, s obzirom da je nedelja. Treba da smo nasmejani i opušteni i igre su takve. Pogledajte dobro. Ja ne znam koje je prvo slovo, vi ćete ga naći i osvojit ćete 4000 dinara. Jako lak zadatak pred vama. Halo, dobar dan. Halo. Slušam vas. Halo, halo. Da li ste tu? Dajte mi reč. Slušam vas. Da li me čujete? Da li imate traženu reč? Molim vas, budite mi ovde. Ne, ne, ne. Idemo dalje, brzo. Tražimo reč. Moram da čujem reč koju imate. Molim vas, kada dobijete vezu, budite mi ovde, kažite mi reč. Pokušajte. 4000 dinara, moram čuti traženi odgovor. Samo tačan odgovor se nagrađuje. 4000 dinara možete uzeti očas posla. Nema vremena za čekanje, ovo je brza igra. Želim mnogo pobednika, mnogo je novca na planu. Mnogo najbržih igrača hoću da imam danas. Pronađimo reč. Pronađite prvo slovo, formirajte reč. Nije ništa teško, verujte mi. Brza igra, brz pobednik, brz novac, šta još da vam kažem. Potrebno je samo da mi budete ovde, da čujem vaš glas kada dobijete vezu. Morate biti ovde, morate mi reći traženi odgovor i dobijate novac. Slova su povezana, možete da ih vidite, imamo ih pet. Pronađite prvo, pratite neku od linija. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušam vas. Pilav. Pilav, tako je, to je tačan odgovor, čestitam. 4000 dinara je vaših. Idemo dalje na novu igru, jednako brzo kao i prethodna. Naime, potrebno je da pronađemo reč. Opet, pronađite prvo slovo, pratite neku od linija koja vodi od tog slova, pronaći ćete reč. Pet slova, igra brza i laka kao i prethodne dve. 4000 dinara. Do sada sam imala dva pobednika, dva najbrža igrača. Želim i trećeg. Želim još pobednika. Mnogo novca na planu, divne igre danas, kao što sam i obećala. Pronađite reč, pronađite prvo slovo. Pratite jednu od linija koje vode od tog slova koje ste izabrali i naći ćete reč. Doći ćete do nje vrlo lako. Put je vrlo jednostavan, on je pred vama. Nema hiljadu puteva, imate tek dva koja vode od svake slike, najviše četiri. Pronađite prvo slovo, formirajte reč. Reč srpskog jezika, znamo svi za tu reč, često izgovorena. Znate šta? To je sigurno reč koju svi znamo. Nije ništa komplikovano, ništa izmišljeno. Nije retka reč, to je reč koju često čujemo, često izgovaramo. Samo pogledajte, evo odgovor je pred vašim očima. Malo se koncentrišite, obratite pažnju, malčice se posvetite ovoj igri i osvojite 4000 dinara. To je sve što tražim od vas. Vrlo je laka igra, želim brzog pobednika. Trećeg najbržeg igrača Srbije. Idemo brzo, čekam vas, 4000 dinara pred vama.
za jednu jedinu reč. Ne znam šta čekate. Pronađite prvo slovo, formirajte reč. Nije izmišljeno ništa, reč je u upotrebi vrlo, vrlo često. Nije ništa nerešivo, ništa nemoguće. Pronađite prvo slovo, formirajte reč. Sve što mogu da vam kažem jeste da je reč lepa. Morate imati preko 18 godina da biste se igrali. Ja vas redovno podsjećam na to, to je jedno od najvažnijih pravila kviza. Sada pogledajte ovu igru. Ukoliko nemate 18 godina, ne dižite slušalicu. Halo, dobar dan. Halo. Odgovor je farma. Tako je, čestitam. Osvojili ste 4000 dinara. Tako je, jako dobro. Idemo na sledeću igru. Aha, šta ovde imamo? Pronađite prvo slovo i odgonetnite reč. To je sve što tražimo. Koja reč je u pitanju? Do sada smo imali pilav, imali smo sarma. Šta je sledeće? Ja ne znam. Znate vi. I vi ćete mi reći. Znate bolje od mene. Odgovor je pred vašim očima. Ja sam ovde samo da vas uputim u pravila ovog kviza i same igre. Da vam kažem da možete osvojiti 4000 dinara. Broj telefona vidite na ekranu. I mislim da nema potrebe više od ovog da vam pomažem, jer je i ovo laka i brza igra. Imamo 5 slova. Igra nije ništa teža nego prethodne dve. Na istom smo nivou. To znači da će nekom ovo da reši jako, jako brzo. Ja vas čekam. Imala sam 3 pobednika do sada. Danas je nedelja, ajde da završimo ovu nedelju sa osmehom na licu, u dobrom duhu. Uzmite novac, usrećite sebe. Imala sam jako, jako brze igre, jako brze pobednike. Tražili smo državu, svi znamo za Moldaviju, tražili smo dve reči, shvatili ste da su često u upotrebi, pilav, sarma, ništa komplikovano. Ovo je isto toliko jednostavno. Sada čekam vas, ja ne mogu ništa više od ovog da vam kažem. Neću da vam podcenjujem inteligenciju uopšte, zato što znate ovo, svi ovo možete da rešite. Čekam vas. 4000 dinara. Nema potrebe za dodatnim objašnjenjima. Ovo je sada vaša šansa, vaše vreme, vaš novac. Ukoliko mi date tačan odgovor, sigurna sam da ću dobiti jako, jako brzo tačan odgovor. Nije teško, jednako, jednostavno kao i prethodne dve igre. Sada je samo potrebno da budete brzi, da budete najbrži, da mi date tačan odgovor. 4000 dinara, to je vaš novac. Dajte mi jednu reč. Pronađite prvo slovo, imamo ih 5. Jedna reč koja je takođe često u upotrebi. Ništa, ništa teško. Pitanje je samo da li želite da se igrate ili ne. Toliko je jednostavno da je samo pitanje toga želite li da se igrate ili ne želite. Pitanje je vaše dobre volje. Ukoliko imate dobru volju, zadatak nije težak, naprotiv, vrlo je lak. Pred vama je 4000 dinara. Ja vas čekam. Ovo je neverovatno. Nema potrebe da vam bilo šta pomažem. Ovo se ne dešava svaki dan, ovo se dešava danas, jer je nedelja, takav je dan, treba da bude u dobrom duhu, treba da bude lep dan, da imate osmeh na licu. Nedelja je praznik. Uzmite ovaj novac. Pronađite prvo slovo i odgonetnite reč. Znam da ste dovoljno pametni, nema potrebe da vam pomažem. U suprotnom, ukoliko bih vam pomogla, to bi bilo već podcenjivanje inteligencije mojih gledalaca, a to ne želim da radim. Zato što znam da svi vidite koja je reč u pitanju. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Slušam vas. Zoran ovde, Burek. Zorane, čestitam, osvojili ste 4000 dinara. Rešili smo ovu igru. Sličica me ne sluša. Idemo na novu igru. Da vidimo čemu se ovde sad radi. Pronađite reč. Isti princip. S tim što sada imamo malo više slova.
Nemojte da vas ovo uplaši, nemojte mi odustajati. Isti je princip igre kao i prethodnih. Nekoliko minuta. Pronađite mi reč. Pronađite prvo slovo. Pratite neku od linija koje vode iz tog slova i formirajte reč. Sada imamo koliko? 10 slova. Režija, znate šta ovo znači? Duplirajte ovaj novac pod hitno, zato što bi to bilo jedino korektno. Hvala lepo. Ipak imamo ovde 10 slova. Želim mnogo pobednika. Ova igra možda je dobro, možda je malo teža. Ali ništa komplikovano. Imamo 10 slova. Pronađite prvo. Pogledajte dobro. Pogledajte pažljivo. Ja koliko vidim, pred nama nije ništa nemoguće, nije nerešivo. Moje mišljenje je da ovo možemo isto tako brzo da uradimo. Dobro. Ajde ovako, da rezimiramo. Sarma, pilav, burek. To smo čuli do sada i tu je bilo, koliko se ja sećam, samo 5 slova. Ovde imamo duplo više slova, ali je i iznos novca dupliran. Stoga, težina zadatka je proporcionalna iznosu. Duplirali smo iznos novca. Mislim da je to dovoljno korektno. Pronađite mi reč. Pronađite prvo slovo, formirajte tu reč koju tražimo. Možete ovo da uradite. Ja ne mogu da vam pomognem. Da je teže, nešto bih još i rekla. Dala bih vam neku asocijaciju, ali ovde nema potrebe. Ovo možete sami, bez mene. Kao i prethodne igre i znam da ću isto tako brzo imati sledećeg pobednika. Gde je? Ja ga čekam ovde u studiju. Želim da čujem glas svog, mislim, petog pobednika već danas. Da. Imala sam ih nekoliko do sada i jako sam srećna zbog toga. Nastavimo u tom maniru. Jedna jedina reč od 10 slova. Iskoristite sva slova, pronađite prvo slovo, možete ovo rešiti. Verujte mi, znam, sigurna sam, nema potrebe da više bilo šta objašnjavam. Vi ste pametni, vidite sve, igramo se već dugo. Šta još da vam kažem? Nemam šta da vam kažem, znate o čemu se ovde radi. 10 slova, iskoristite sva slova. Pronađite prvo slovo, pronađite mi reč, osvajate 8.000 dinara. Vaše vreme, vaš novac, vaša šansa. Učinila sam sve da današnje igre budu jako lake, jako brze. Mislim da je ovo vaš novac, da sam na vašem mestu, ja bih iskoristila ovu šansu i bila brza. Režija je danas jako darežljiva i široke ruke. Ja čekam mnogo, mnogo pobednika. Želim što više igrača. Samo je potrebno da mi date tačan odgovor. Budite brzi, nije teško, možemo ovo da rešimo. Broj telefona vidite na ekranu. Vidite i traženu reč, ona je pred vašim očima. Samo malo bolje pogledajte, molim vas, iskoristite sva slova. To je sve što tražim od vas. Ništa komplikovano. 8.000 dinara. Da sam na vašem mestu, da imam mogućnost da se igram, ja bih se igrala sigurno. I da vidim gde je moj pobednik, moj sledeći, da li je to moj peti pobednik, ja mislim. Da li je na vezi? Mislim da da. Halo, dobar dan. Krompiruša. To je tačan odgovor, čestitam, jako dobro. O, danas jako lepe igre, idemo dalje. Šta je sledeće na planu? Aha, ovo je drugi oblik, druga formacija slova. Novac je 8.000 dinara. To je novac koji možete osvojiti. Pronađite prvo slovo i odgonetnite reč. Ono što mogu da vam kažem jeste da igramo i dalje u istom maniru, isti princip. Ostajemo na istoj temi. Ništa nismo promenili. I nadam se da je ovo velika, velika pomoć. Naime, rekla sam da ostajemo na istoj temi, bavimo se istom temom.
Ovo vrlo ima veze sa nedeljnom trpezom, vašim ručkom, večerom, ne znam. Znate o čemu se ovde radi? U pitanju je samo drugačija formacija slova. Pronađite to prvo slovo i dajte mi traženu reč. Jedna reč vas deli od 8000 dinara. Možda bismo mogli da damo i više novca. Šta kaže režija? Kažu 12000 dinara. Lepo, lepo. Vidite. Novac, dakle, nije problem. Danas smo darežljivi vrlo. To je nagrada za svaki vaš trud i napor, eventualni. Ali bojim se da ovde nemamo ništa naporno ni komplikovano. Dobro, možda je malo komplikovanije u odnosu na prethodne igre, ali slova su povezana. Pronađite prvo slovo, pratite jednu od linija koja vodi upravo iz tog vašeg slova i formirajte traženu reč. Na dobrom se putu znam. Nemam šta više da kažem, istom temom se bavimo. Znate šta smo imali do sada, možemo i ovo da rešimo. Ovo nije problem, iskreno govoreći. S moje tačke gledišta zaista nije problem. Znam da znate odgovor. Znam da ste dobro pogledali i znam da ćete biti brzi, najbrži. Uzmite 12000 dinara. To je vaš novac. Do sada sam imala 5 pobednika. Jako, jako lepo smo i brzo napredovali. I ne znam koliko smo novca podelili, režija. 30000 dinara. Da, do sada. Toliko novca smo dali do sada. Imala sam 5 pobednika. Gde je moj 6. pobednik koji će uzeti najveći iznos danas, 12000 dinara? 12000 dinara ide jednom najbržem igraču koji će mi reći o kojoj reči se ovde radi. Verujte mi. Danas novac uopšte nije sporno pitanje. Sav novac je namenjen vama. Kraj nedelje i odaću vam jednu malu tajnu. Sačuvali smo nešto novca iz prethodnih emisija, mislim na netačnim odgovorima. I sav taj novac, ceo budžet ove nedelje je prešao na ovu emisiju. Za sam kraj nedelje. Želim da vam dam ovaj novac, pomozite mi, uzmite ovaj iznos. 5 pobednika do sada, 30000 dinara su uzeli. Vi sada, kao 6. pobednik, možete sami uzeti 12000 dinara, potrošiti taj novac kako god želite, samo mi dajte jednu reč. Nije teško. Ostajemo u istoj zoni, na istoj temi. Podsjetit ću vas. Imali smo pilav, sarma, burek, krompiruša, a sada... Šta imamo sada? Odgovor je pred vašim očima. Nedelja. Svi su na ručku, verovatno porodičnom, s obzirom na to da je nedelja. Tada su obično na trpezi najbolje piće, najbolja hrana. Iskreno, svi volimo nedelju. Omiljena hrana se verovatno jede nedeljom. Podseća na porodicu, na neke lepe stvari, nedelja je praznik. Podseća na uživanje i opuštanje u hrani, verovatno. Slušam vas, znate koja je reč u pitanju. Jedna jedina reč vas deli od 12000 dinara. Sve sam rekla, nemam više šta da kažem. Sada čekam vas. Kaže režija... 15000 dinara, hvala lepo. Široke ruke su danas, kažem ja vama. Potrebna mi je jedna reč, vaših je 15000 dinara. Znate koja je reč u pitanju? Sve sam rekla.
Čuli smo nekoliko primjera hrane do sada. Šta više da vam kažem? Na istom smo tragu, na istom putu, nastavljamo u istom maniru. Ne znam da li vam se ovo dopada ili ne. Ali odgovor je tu pred vašim očima. Moramo ovo da rešimo jako, jako brzo. 15.000 dinara je nagrada za mog šestog najbržeg igrača. Neko će danas uzeti najveći iznos novca samo za sebe. Ne znam da li vam se dopada ovo što vidite ili ne. Meni se iskreno dopada. To nema nikakve veze. Važno je da mi kažete koja je reč u pitanju. Dala sam asocijacija koliko god sam mogla. Reč, naravno, ne smem da izgovorim. Na vrh mi je jezika. Trudim se da se iskontrolišem, da ne kažem o čemu se radi, pošto je toliko jasno. Znam da ovo možemo. Pitanje je samo ko je najbrži i ko će uzeti 15.000 dinara. Potreban mi je šesti najbrži igrač danas. Sada, ovog trenutka. Neko ko će uzeti najveći iznos dana. Samo za sebe. Do sada je 30.000 dinara podeljeno na pet najbržih igrača. Sada će šesti igrač uzeti veliki iznos novca samo za sebe. 15.000 dinara. Ovo je vaša šansa. Od ovog novca vas deli jedna jedina reč. Pronađite prvo slovo, vidjet ćete koja je reč u pitanju. Ja to znam. 15.000 dinara. Nemojte mi reći da ne želite ovaj novac. U to neću poverovati. Stoga, čekam vas. Dajte mi tačan odgovor. Dobijate 15.000 dinara. Ulepšajte sebi dan. 20.000 dinara nudim za tačan odgovor za jednu jedinu reč. Jednu jedinu reč za šestog igrača. Dajem 20.000 dinara, to ćete sada i videti na ekranu. Malo kasni, ali dakle, 20.000, ponavljam. Nagrada je 20.000 dinara. To ćete uskoro i videti na vašim TV ekranima. Sada pogledajte još jednom o čemu se ovde radi. Zadatak nije težak. 20.000 dinara sada vidimo. Broj telefona takođe vidite. Vidite i reč. Sigurna sam. Stoga, budite brzi. Najbrži. Pitanje je samo vaše volje i želje da se igrate. Sada smo u poslednjim minutima ove emisije, koliko ja vidim. Moramo požuriti. Emisiju, kao što znate, ne želim da odjavim bez vas, bez poslednjeg pobednika dana. Neko će uzeti 20.000 dinara, to je vaš novac. Veliki iznos novca. Nije ga lako zaraditi, ali očas posla nikad lakše. Možete uzeti 20.000 dinara. Za samo jednu reč. Ovo je najbolji dogovor koji smo mogli da napravimo. Danas smo jako darežljivi. Režija je široke ruke. Iznos novca je povećan. Neko će uzeti 20.000 dinara. Ko će to biti? To će biti moj šesti najbrži igrač sa kojim ću i odjaviti ovu emisiju. Pronađite mi prvo slovo. Dajte mi jednu jedinu reč koja vas deli od ove nagrade. Ne zaboravite. Ovaj broj telefona možete pozvati samo u toku emisije. Kada se emisija završi, niko vam neće odgovoriti na poziv. Niko vam neće dati novac. Ovo je dakle sada vaše vreme. Preostalo ga je jako malo. Ne možemo ga zaustaviti. Ovo je vreme namenjeno ovoj emisiji. Nakon toga program televizije Pink ide dalje.
Vi ćete verovatno biti tu, ali ja neću i neće ostati mogućnost da osvojite ovaj novac. 20.000 dinara. Vreme moramo poštovati. Potrebna mi je jedna reč. Dajte mi tu reč. Ja vam dajem 20.000 dinara svom poslednjem za danas. Šestom najbržem igraču Srbije. Čekam ga. Očekujem svakog trenutka. Svakog trenutka očekujem glas nekoga ko će mi dati tačan odgovor. Ukoliko želite da se igrate, to je jako, jako dobra i pametna odluka, zato što vrlo jednostavno možete osvojiti novac. U pitanju je 20.000 dinara za samo jednog igrača. Poslednjeg za danas. Broj telefona 0901 500 502. Vremena jako malo. Igara više nema. Pet pobednika sam imala do sada. Želim sledećeg jako, jako brzo. Vreme prolazi, čujete ovaj satić. Poslednji minuti igre. Poslednji minuti emisije. Čekam poslednjeg pobednika. Možemo ovo. Vi ovo možete. Znam da možete ovo da rešite. 20.000 dinara. Veliki iznos za samo jednog igrača, za samo jednu reč. Nemojte propustiti ovu šansu. Ovo je vaša šansa da uzmete novac na vrlo jednostavan način. Ajde da vidimo koja slova imamo. Imamo Ć, potom još jednu Ć, I, E, I, Č, V, A, P. Šta bi to moglo biti? Znam da znaju moji igrači. Iskoristite sva slova. Pronađite prvo slovo, odgonetnite mi reč. Kažem vam, ostajemo u kuhinji. Već nekih pola sata smo mi u kuhinji, bavimo se temom hrane. Jako, jako ukusno rešenje. Šta više da vam kažem, sada mi vi recite o čemu se ovde radi, da vam dam ovih 20.000 dinara, da se lepo pozdravimo i da se vidimo sutra ponovo. Sada ste mi potrebni vi za jedno jako, jako ukusno rešenje. Čekam vas. Sad otkucavam. Ovo je tradicionalna hrana. Jako poznata. Ja znam da ovo znate. Ovo spada pod nacionalnu kuhinju, mada smo preuzeli iz drugog naroda ovom, ali kako god, prisvojili smo, gotovo da je naše, dobro poznato, imamo sva ova slova, pronađite mi prvo slovo, dajte mi reč, uzmite 20.000 dinara. Kraj emisije nema više, ja znam da ću imati poslednjeg pobednika za danas. Sada je samo pitanje ko je najbrži. Ovo su poslednji minuti, kraj, nema više. Treba mi jedno jako, jako ukusno rešenje. I onda možemo na miru da se pozdravimo. 20.000 dinara. Ko će mi reći o čemu se ovde radi? Pogledajte ova slova, pronađite prvo. Naći ćete reč. Ostajemo u kuhinji, ostajemo pri nedeljnoj trpezi. Ništa, ništa teško, znate rešenje. Sada je samo pitanje ko će biti najbrži. Ovo je vaša poslednja šansa da uzmete 20.000 dinara. Želim sa vama da odjavim ovu emisiju. Želim sa svojim pobednikom, jednim, šestim pobednikom
za danas jednim igračem koji će mi dati tačan odgovor. 20.000 dinara, poslednja šansa, ovo je vaš trenutak, vaše vreme, vaš novac. Novca je mnogo, vremena je malo. Ne znam koliko još imamo do kraja, ali to je to, ta žuta slova kojima je ispisana poslednja šansa, to je sve što imamo. Ne znam. Rekla sam sve što sam mogla, dala dovoljno asocijacija, znam da znate, znam da imam pametne, inteligentne igrače, znam da ste dobro videli. 2 minuta, 30 sekundi, vreme kreće sad. I ovaj sat ne možemo zaustaviti. Da, krenuo je da otkucava, to je sve što je ostalo do rešenja. Nadam se da ću svakog trenutka čuti zvon. Kraj emisije, nema više, ovo je poslednja šansa, tražimo jednu reč, ja čekam vas. Sve moguće asocijacije sam dala i još uvek nemam pobednika, poslednjeg za danas. 20.000 dinara, mnogo novca, malo vremena, minut i 55 sekundi, a vi želite da osvojite ovaj novac. Ja ne mogu da poverujem, neću ni da pomislim na to da ne želite ovaj novac. Imate priliku da se igrate, igrajte se, uzmite nagradu. Dajte mi jednu jedinu reč. Rekla sam da je ukusno rešenje, ostajemo pri nedeljnoj trpezi. Čekam šestog najbržeg igrača, vi ovo možete, minut i po do kraja, manje. Vreme nam curi, poslednja šansa. Vaše vreme, vaš novac. Znam da znamo ovo. Nema više vremena, samo je pitanje ko je najbrži. Pomozite mi, budite ovde, želim sa vama da odjavim emisiju. 20.000 dinara je pred vama. Vreme leti, minut i 3 sekunde. Jako, jako malo preostalog vremena. Poslednji minut, da, ušli smo u poslednji minut. To je sve što imamo, nemojte me ostaviti bez odgovora. Dajem vam 20.000 dinara, gde ste? 20.000 dinara, ne znam da li dobro vidite i da li dobro čujete. Poslednja šansa, koliko puta sam ovo ponovila? 30 sekundi. Čekam najbržeg igrača šestog za danas. Sa njim odjavljujem ovu emisiju. Jedna jedina reč, jako, jako ukusno rešenje. 20.000 dinara, malo vremena, mnogo novca, da. 10 sekundi, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli, slušam vas. Slušam vas. Izvolite. Dajte mi reč, molim vas. Čevapčići. Tako je, čestitam. Čestitam. Bili ste brzi, osvojili ste 20.000 dinara. Čestitam još jednom svim pobednicima. Hvala mojim najbržim igračima. Bili ste jako dobri, kao i uvek. Divno druženje za nama. Ne zaboravite da budete ovde i sutra u 12 sati. Dakle, na istom mestu, u isto vreme, sa novim igrama, novim izazovima. Umeđu vremenu ostanite uz televiziju Pink. Ja vas sutra prepuštam mojoj koleginici, ali nemojte odustajati, igrajte se. Najavljujem jako, jako lepu nedelju i mnogo novca koji možete osvojiti. Doviđenja, prijatno! Brzo, fiksno, sigurno. Keš krediti Raiffeisen banke. Probaj osvežavajući ukus čaja i voća. Nesti.
nešto sasvim drugačije. Uz Telenor Play, ceo svet je u ritmu moje muzike. Slušaj Deezer muziku na telefonu, tabletu ili laptopu. Odaberi telefon uz Play Plus pakete i dobijaš slušalice na poklon. Telenor, dobre stvari pokreću svet. Studenti, Dormeo i ove godine daje desetke. Maštate o dobrom snu, odmornim i nasmejanim jutrima. Sve što treba da uradite je da nam pošaljete kopiju važećeg indeksa, a mi ćemo vam pokloniti 10% popusta za kupovinu Dormeo prostirke Renew ili za dušike Aloe Vera i iMemory Silver. Akcija traje do 30. septembra, zato požurite, pozovite odmah, dođite u naše Dormeo prodavnice ili posetite Dormeo internet stranicu. Indeksom do savršenog sna. Da li je i vaš bebac super heroj? Super bebac s ponosom vam predstavlja tradicionalnu manifestaciju i discipline. Bal pod maskama i trka puževa. Generalni medijski pokrovitelji, roditelji dete i magazin Lili. Prijave na 011 3066 369. Pitali smo se kako da napravimo savršen toalet papir. Pa smo odgovor potražili u prirodi. Pitali smo je kako je napravila pamuk. Tako mekana, ipak se ne kida. Otkrili smo da je tajna u milionima sićušnih i isprepletanih vlakana između kojih je vazduh. Te nam vlakna daju čvrstoću, a vazduh između njih mekoću. Konačno se pojavio bolji toalet papir od Perfeksa. Novi Perfeks. Najmekši do sada. Milka, ukusi koje najviše voliš. Po novoj, najslađoj ceni. Odluka. Nova kontrola troškova uz 50% popusta na pretplatu i mobilni telefon za jedan dinar. I uzmi i dodatno saobraćaj u MTS vodiču. MTS. Imate prijatelje. Na zdravlje! Na zdravlje! Pretvorite na zdravlje u Herbiko zdravlje. Ovo je potpuno prirodan sprej za nos sa snagom cinka i propolisa. Herbiko sprej za nos otvara začepljen nos. Cink sprečava infekciju. Propolis pomaže kod prehlade i kijavice. Snaga trostrukog dejstva. Herbiko sprej za nos. Dišite. Herbiko sprej za nos. Za svaku kijavicu. U apotekama. Herbiko, zdravko, Herbiko, zdravko, Herbiko. U Novom Pečatu, Srbija, saučesnik u nametanju krivice Srbima, Gavrilo Princip, hitac o kojem je sanjao Balkan, Pešić i sinovi, tumači prećutane istorije. Ko čita Pečat, zna. Kada sipate čašu idealne mineralne vode, svaki mehurić u njoj sadržaće svu svežinu prirode iz koje je voda nastala. Prirodna svežina u vašoj čaši. Golijska Bistrica. Idealno mineralna. Abatel prepaid dopune za jeftino pozivanje inostranstva. Sada možete uplatiti na svim kioscima u Srbiji. Za više informacija pozovite 011 20 70474. Izbor za Miss Srbije podržavaju Asai Slim, svetski hit za mršavljanje, Il Cuore Italiano, Babor, oficijalni make-up, Plana Tours, Zlatar na celje, Celulit Ekspert, Nameštaj Numanović, Megal, Hram 032, Kozmetika Afrodita i Miss Liberty Travel. Medijska podrška, Star i naravno sve na televiziji Pink. Grčevi i bolovi u mišićima se javljaju pri naglim pokretima. Kada dugo sedite, čak i kada uživate u prirodi. Sprečite bolove i grčeve u mišićima uz Zglobek sprej sa magnezijumom. Zglobek sprej sa magnezijumom sprečava sve grčeve u mišićima, olakšava bol, stimuliše cirkulaciju, zaustavlja noćne grčeve u listovima,
koristite redovno Zglobex spray. Oslobodite se grčeva. Zglobex spray sa magnezijumom sprečava bol i grčeve u mišićima. U apotekama. Team Music, SAE Serbia and RTV Pink present the Fame Music Competition. Win cash prizes, prestigious scholarships, professional studio recording, international exposure. Take your shot at Fame. Visit famemusic.com. Enter your track now. Kiša pada, bingo raste. Nova bingo sezona, nova bingo pravila. Garantovani fond za bingo 34 iznosi 100.000 evra. Prenošenje dela fonda u sledeće kolo. Nove vrste dobitaka. U svakom kolu jedan bingo dobitak mora biti izvučen. Igrajte bingo. Ko igra, taj i dobija. Draga deco, Pink i Belton vas pozivaju na najveće dečije muzičko takmičenje. Osmi po redu festival nove dečije muzike, Čarolija 2013. Ulepšajte dane posle školice, prijavite se i pevajte na audicijama širom Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Prijave su počele putem telefona 381-11-2620-345, mail adresa carolija2013@gmail.com ili putem našeg sajta www.carolija.rs. Dobrodošli! U današnjem Informeru, Aleksandar Vučić odlučio, idemo na vanredne izbore, i u Beogradu i u Srbiji. Damir Dokić, pogrešio sam što sam maltretirao Jelenu. Ko su najbolji udavači? Jaki zubi, zdrave desne, svež dah. To su tri efekta potrebna za zdravlje zuba. Vajden zubna pasta, zahvaljujući svojoj najsavremenijoj formulaciji i aktivnim komponentama, snažno i istovremeno pruža sva tri efekta. Koristeći Vajden pastu, zubi su efikasno očišćeni i u sigurnoj pH zoni već nakon jednog minuta pranja. Tri efekta već za jedan minut. Vajden, pasta kakvu zubi žele. Samo uz prepaid VIP za sve dobijaš minute prema svim mrežama, kao i minute u mreži. I to nije sve. Od sada dobijaš i duplo više megabajta i poruka prema svima. Duplo više zabave uz VIP za sve. VIP. Druga priča. Brzo, fiksno, sigurno. Cash krediti Raiffeisen banke. Nedelju u 20:30 časova u specijalnom izdanju emisije Teška reč. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić govoriće o nastupajućim vanrednim izborima, smeni vlasti u Beogradu, o planu izlaska iz krize, rekonstrukciji vlade, borbi protiv korupcije, privatizaciji fudbalskih klubova, gej paradi. Ovo je emisija koju ne smete propustiti. Autor i voditelj Dragan Jevučićević. Izbor u Beogradu će biti, ali ne znam tačno kada, najavio je vicepremijer Aleksandar Vučić. Do tada će grad normalno funkcionisati, kaže Vučić. Ministar saobraćaja Srbije Aleksandar Antić najavio je za danas razgovor sa rukovodstvom Beogradskog aerodroma Nikola Tesla, jer je nezadovoljan čekanjem nakon sletanja aviona i stanjem aerodromskih toaleta. Nedopustivo je da mi čekamo određeno vreme da neko dođe i da nam otključa most, kao što je nedopustivo da toaleti na aerodromu budu u ovakvom stanju, naglasio je Antić. Rukovođenje je radnom grupom MUP-a koja ispituje sporne privatizacije posle ostavke Bogdana Pušića preuzeo je Rodoljub Milović, načelnik uprave kriminalističke policije, prenose mediji. Pušić ostaje policajac u upravi kriminalističke policije, sve dok Milović ne bude odlučio koja su njegova nova zaduženja. Sirija će u potpunosti sarađivati sa inspektorima Ujedinjenih nacija zaduženim za obezbeđenje i uništavanje zaliha hemijskog oružja u zemlji, rekao je sirijski premijer Vajal El-Halki. U Grčkoj uhapšen lider Zlatne zore Nikos Mihaloikos, 4 poslanika i 9 članova te partije. Mihaloikos je i formalno optužen za osnivanje kriminalne organizacije. Odbojkaši Srbije neće braniti zlato osvojeno pre 2 godine u Beču, pošto su u polufinalu evropskog prvenstva izgubili od Rusije. Orlović će danas od 15 sati igrati za bronzu protiv reprezentacije Bugarske. Vreme, danas u Srbiji oblačno, mestimično sa kišom, maksimalna temperatura do 22 stepena.
Ovaj program nije preporučljiv za uzrast ispod 12 godina. Ne, Ljubavi, ili možeš da staviš dve šoljice za sluge? Da se... Opet, sad smo im kuvali. Pijet. Tri puta. Dosadno. A, dosadno, ajde. Pošteno si rekao. Dosadno, razumno. Pa znaš šta, jesi ulazila tamo u kućicu? Katastrofa. Znaš kada sam bila... Grozno, hladno, sam si. Znaš kada sam bila kad im je ovaj... Bila sam kada... Se pravila kućica za izolaciju, ali to je bilo turistički, ne možeš to računati da sam bila. I znaš kad sam videla, kad je bilo lepo vreme, kad je Crni popio kaznu onu, e onda sam videla. Jeste li štaljenicu, hoću reći kožu? Ne, ne. Šta radim se? Sumljam, čisto sumljam. Uvijek se skupljaju. Ne, ne, pa znam, ne ljubavi, ne ništa. Opa, cupa. Evo, stavljam. Hvala ti, ljubavi. Nema neče. A ko će viška? Ima Trulex. Ima Trulex. Truleksa ima. Odneti. Ima ovo jedan. Da, ima jedan, ali treba im za sudove. Imaš Trulex? Uzmi saj, dok ne peru. Uzmi ovaj sudjer. Dok ne peru. Na brzak. Da. A naravno. Pa nije sad to... Ti ne mico ne voleš, čisto sumljam. Čisto sumljam, čisto ja. Tamo počeo da radi pada kiša, ne da se nedelju. Jesi vidio? Jesi vidio? Tamo sam fake počeo da radi počeo da kiša. Da me razboleš, čisto sumljam. Miki gleda žene, čisto sumljam. Miki, ljubavi. A gleda i mene. Miki, sledeći put je krenut ko šuma. Jao, daj ne znam. Ne ovamo da kapi ko šuma. Dobro. Zašto srećo? Šta je sad? Pa ti kukavice se povlačiš? Da. Kukavica si? Da. Zašto? Neko mi uzeo sunđer. Kako ćeš sa ozbiljnim problemima u životu se boriš ako ti ovo pravi? Lolo, neko mi uzeo sunđer. E, uzeo je samo da opere. Ja nemam problema u životu, divno. Sve je u životu. Prolazno, moj druže. Na, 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 na. Druže, ovaj divna, kafu sam stavila, to ne znači da trpim dugo, da prošetam do... Već se, odmah se vraćam. Dobro. Manja intervencija. Juf! E, daj mi to da ja... Ti me, Mico, ne voleš, čisto sumljam. Zlatka, oprala, sve gore stavila, a pogledao, srce moja ne smeš. Malo bih. Ali ti već bolje sada. Kako ne, neko... Me smataš za put što sam rekao da neću da radim. Opušteno, brećalo, opušteno. Znate, mnogo bi bilo. Šta ti je? Evo, ja sada sam... Ti dogodi ubistvo, ti si našao, ti ispituš se svedoci. Pa da. Pa. Znači, ne sjećam toga. Pa dobro, okej, ja poštojem, pobila si. Ja sam te zato juče pitao, ti si pobila, da li se sjećaš? I da li bi mi rekao da znaš? Bi, ali ne sjećam. Ali nema veze, bilo pa prošlo, cipele su u redu, otkuvaće se i ovo, Bože zdravlje, neće sad voda ništa se poprimi. Ali ti, Jelena, sad teši da imaš problem jedan. Ti sam... Ne interesuje mi kaže. Ne, kako se nešto dogodi. Kaže, ne interesuje. Odmah to! Trebaš da opereš, da središ. Treba da opereš odmah i da središ. Ali ona juče sa stvarima, neko se kunem, ja sam juče ko se ručka lega da spavam. Ja sam 5 sati spavila, bila loša od vožđa i svega. Ja sam ustala, ti si u tom trenutku stavila stvari. Na sto. Izam djereka, reci mi samo, ako se budemo odlučio na osvetu, da mi kaže gdje ti da ne diram stvarima ljudi koji to nizu. E sad je tako bilo? Ja veri to. I kad je 24 ljudi digao ruku ili koliko to suđe to, ja sam rekao, okej, tih ljudi ja neću se sedi. Još ovaj put. Je li to veri? Kako nije? Ako verbalno neko ima nešto mi kaže i problem samo, nek mi kaže u licu. Normalno, to mi kaže da nam dođe da porazgovaram. Da popijemo kapu i da porazgovaram. Naravno. I prve 3 dana ti smo se super slagali. Pozdrav, nešto se dogodilo.
preokret za 360 stepeni. Ok, nismo ga rešili u startu, to se onda samo išlo dublje i dublje i dublje. Mislim, četvrtog dana, kad je nastao problem, ti meni rekao šta ti smeti, ja tebi, ne bi došlo do ove situacije i do toliko velikog jaza između nas. Tako? Mi smo pevali zajedno od početka. Ovo je... I primer, evo ti ja juče ti kažem zbog tvog dobrog. Ne znam da li si ostala dnevni tamo, da li bilo šta bilo, sećaš se na zamozak. Ne znam da ne bitno šta god. Ja ti to kažem tebi, Jelena, dođi da ti... Ti kreneš da se daraš. Juče je to bilo. I on je potisko. Ne, ja znam kad si bila pijena, kad sam ti... Ne pričam te tomu uopšte. Prišli ćemo sutra. I ti za mnom, i za mnom, i za mnom. Ne, ne pričam te tomu. Ne razumiš čemu ti pričam. Ovo, ne, da si ti eksplozivna, temperamentna i jasna. To stoji. Verovatno je možda tu problem. Ne znam, ne mogu da ulazim toliko više duboko u prvom značniku, ali veruj mi, kad za 20 ljudi popričam, ti više, ja više ne znam šta pričam o drugu. Juče znam s kim sam provala vreme, sa Zoricom, sa Čupom, sa Šekijem, sa Mićom. I odguvala me, cijel dan. Simonina! Simonina! Zovna se. Ono za kanalizaciju i za cipale treba da služi na čast. To za penu je samo kapu čaša. To je lako skloniti. Ali ja sam to uradila jer mi je više prekipalo zbog cipala.